Radostan sam što sam imao priliku da se družim sa našim najmlađim Somborcima. Danas smo imali priliku da podelimo saobraćajne tepihe, znakove, opremu kao i edukativne bojanke za naše mališane. Zatim imamo edukacije koje nas očekuju u narednim mesecima koju ćemo vršiti sa našim najmlađim učesnicima u saobraćaju. Ono što je veoma bitno i što apelujem na sve naše roditelje i sugrađane da budu uzor svoje deci kada učestvuju u saobraćaju i hvala vaspitačicama što vredno rade na edukaciji naših mališana. Sve aktivnosti Saveta za bezbednost saobraćaja, pa tako i ova današnja, se finansira iz kazni nesavesnih vozača.